mislim, tužno je to reći, ali to je na neki način postalo opšte prihvatljivo kod nas na YouTube sceni na Balkanu. I to je okej, ali nije okej u državi u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, je li tako, ljudi moji? Znači, ovde to ne smiješ ti da promovišeš. Ja sam rekao moje ciljeve, pored toga, pored snimanja klipova i streaminga ovde iz Dubaija, takođe sam tu došao i da vam malo predstavim Forexa, znači njegov način trgovanja, svašta nešto. Ja i Maminjo zajedno radimo Forex, ali on pored toga radi i kocku, znači promoviše kocku, ali tako. Ovo vam sve govorim čisto da detaljnije uđete u priču zajedno sa mnom, ali poenta priče je da ja nisam imao nikakve veze sa time i ono što sam ja video da je Baka prokomentarisao kao šta mislite ljudi, da li da prijavimo Goldenita kao za promovisanje kocke, pošto je on pretpostavljao da ću ja u streamovima da promovišem kocku, što ja nisam uradio, znači nisam ni u jednom streamu što sam radio sad na Goldenitu kanalu, juče, prekjuče, ako ste ispratili, nisam promovisao kocku, međutim, pošto su ljudi to čuli, evo sad, možete sad da čujete šta je rekao. U Dubaji? Da, brate, Novi Sada vodi. Šta kažete, a prijavimo Goldenita što streamuje u Dubaju, a ilegalno je promovisati kocku u Dubaju? Da ga privedu na, 3 meseca, vrati. Šta kažete, ljudi? 600 lajkova i prijavljujemo Goldenita da ilegalno streamuje kocku u Dubaju. Ne mislim da on lično ima veze sa ovom situacijom, ali nikad se ne zna. Neću nikog da okrivljujem niti bilo šta. Ne znam ko bi mogao da bude umešan u ovo. Neka čudna stvar koja se desila jeste, recimo, dok sam ja live-ovao prvi dan, znači streamujem sa jednim telefonom, sa drugim ovako snimam, ja sam ljudi legit pokazao, pošto postoji aplikacija koja se zove Careem, vidite, to je aplikacija preko koje vi naručujete hranu, je li tako? To nije kod nas tako dobro automatizovano na Balkanu, ovde se sve online poručuje. I ja sam pokazao našu adresu. Šta se desilo? Desilo se to da ste vi fanovi, pošto pretpostavljam da, ajde lupam, ako je 100.000 ljudi zna da sam tu u Dubaju 200, 300, nebitno koliko, bar eto nek bude 5 ljudi koji su videli na streamu našu adresu i sve to i poručivali su nam stvari. Znači, u sred streama mi random su stigle stvari, evo sad ćete vidjeti isječak neko suncokretovo ulje,